I pozdrav svima, ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ne znam šta ćemo igrati, da vidimo šta imamo po izboru. Ok, ovdje. Ajmo igrati ovo. Odnosno, dajde da igramo tu igricu. Preglasno. Mikrofon. Da, često mi daje free draw. Što? Wow! Oh, sada 300. A nemam ni 100, ne pali 300. Wow, šta sam dobio sad? What? Jer je ovo jače. 1, 3, 200, 15, 250, 280, +10, +10. Ok, ovo je jače. Wow. Mislim, jes da sam imao ovo, ali nije taj. Vidite, -80 HP. A u ovu igricu dosta znači to minus nekoliko HP. Ajmo da odgledam ovaj video pa vam se javim kad to odgledam. Evo ga, ljudi. Saranje. Buras, pa daj nešto dobro. Šta? Oh! Vidiš ti to? Mrš. Šta? Ne, aj ovako. Čekaj ovako. I bide... Uuuu. Wow, buraz, super. Okej. Obride ga odmah. Ekvipaj ga. Sada smo mnogo jači, ova epizoda je dobro počela. Znači, obavezno mi preporučite neke dole u opisu, ne u opisu. Obavezno mi preporučite u komentarima, opet komentare, nego ajde. Preporučite neke igrice, bilo koje, ako znate. Evo sad to, imam ti igru. I zato, rekao sam da ću snimat češće, ne znam kako da se izrazim, češće, ali nisam mogao, škola obaveze, kapirate vajda, vajda vi idete u školu. Uvijem on, sad sam jači, malo mikrofon će mi pasti, ja se, a jebim trener ovu. Trenjerku sam obukao, sada crkni trenjerku obukao, pa sada ono pozada lišće me češa. Megulica. Dobro. Znači ja ovu igru sam igrao, znači nemojte pisati u komentarima da nisam igrao, igrao sam. Čak video sam od jednog youtubera, pa ja sam... Snimajte vrijevo. Sada mi je poenta doći do vtore arene. Zato što teško je. Daj mi nešto dobro. To mi je bilo najdobro. Čekni. Vidi, pogodilo me nešto. To. Oprostite ako ne pričam puno, ali jebi ga. Jesam ubio, nisam. Znači, obavezno ako hoćete da nastavim snimat ovako, mislim, ja ću snimati više. Zavisi kad, kako imam za učiti, zavisi
kad nekad zaboravim da snimam, nekad zaboravim nekad doma sam, domaći. Zato nemojte me kritikovati. To je da je širok ne. Za ovdje hitovam. Treba sam vam se pomoći. Gledam čuj su. O, da crknu te jebove ja. Da ti je. Vidio, oni imaju preciznost nekoj. O, ja. O, to će šumit više. Oh, hvala Bogu. Ajdemo što ćemo osvojiti. Ja bih htio... Tu, eto. Ne znam ni šta znači, ali... Bitno je bar nešto da znači, pa nije bitno sada šta. Ovi su mrtvi od prohit, moš. Hitovali me. Dva put me hitovali. Arno, pa nisu treći put. Znači, oprostite ako zborim malo tiše. Nije do mene. Mikrofon slab, jebem ga. I da, ako hoćete Roblox da snimam... od subotne, od srede, može, ko hoćete bi snimao, kad sam onako ništio burazeru. Ej, nekoju kartu sam dobio, to je odlično. Suve mi ustaje, vidim ja. Ok, sad, za sada je lako, najvjerojatno zato što smo upgradeovali i armor nije jači, skoro pa sve nije jače. Moram ovo da uzmem za da se healam. A poslom će mi trebati to da se healam. Da imam po... Kako me je hitova jebim ti. Vidi be gdje se stvorio. Znači problem je što... Baš se ovim isto... Ja, da skoncentrije se nema zboriti. Ja već... Peti level muke. Vidi me napalme. Jebote ja. Ej, ispustio mi je ovo za weapon. Super za oružje. Ajde, dajte nešto dobro jebim. 200 super. Haha, no boj. Obavezno neko zna ovu igricu, nek piše. Kako mi je od mostove jebeus? Kod nekojih je taktika samo stojet. Dobro, hilovat ćemo se. Znači ovo ne znam da li može ugrist. Gdje sam sad došao do 20. Inače na svaki 10. Novi boss. Oj, jebim ti mačku. Beš. Gdje ti jebo? Gdje sve me je hitovalo? Aj marš više tamo. Arno pa nisam umruo. Da, aj, zastani na nešto što mi treba, ne mi treba sad to. Marš. Vidim, buraz, znači, jest dobro. Vidi, sada gotov sam, pa nema šta. Vidi, ovi najviše mi je nerviraju ovi što preko bacuju. Dobro. Joj, što me nervira, malce su glupi, mislim, brže se ubijaju. I nisu mi problem, čak su i najlasni bossovi, tako da kažem. Ko sad izbacuje sam klip, poraz? Kad ne snimam, niko ništa ne izbacuje. Uj. Šta sad dve izbacuješ? Znači, rekord mi je 40, mislim. 40 i nešto, ne se sjetim baš.
А где что остался помрнул ту страну? Вот че я говорю, молимся, что добро пошла, чем и критикал хит и ебем тебя. Я с ним, конечно, на воде, но само я с боем. Опа, с нами за вепон, че мы имат... Све добро, кад снимаш, па добро, јас од сад ќу снимат поишке, ќу добиват, само што ни ми е угри за овај пацо. Како е да се зова? Папирна кесла. Маршите. Ајо, најенули на мене. Стапет. Јес. Осми. Кад пресам качу толико. В овој игрици е главан хелт. Највишке. От све. Где сад победи? А то што ако... Ето што ако сте пуни са хелтом, никој ништа вам не може. Ајо. Шта су ове бобица некој? Да, ко сад избацује клип, значи? What the fuck? О, добро, убио сам. 30. Добро. А шта, коинци ми дали, аш имам ги преко милион. Добро, немам ги баш. Ако лайкујете овај клип, овај човечујак ќе дочи до најачег левела. Имаће 5000 HP. Гледате ово? Добро, угризувам. Јебем, гледате, само држим. А гледајте. Я возьму с этим какой ретардином. Джесс, блэн. Ой, замалываю лик. Фу, бураз. Види хитовама. Я бачу ты све. Дай меня что... О, сада. Сада. Има да лагуя игра. Окей. Лагуя. Вау. Я сам дошел иначе до макс левела. Де, дай мне ово. Strong skill. Как это все зовет? Ой-ё. Что дело? Их, не сам ты видел. Ой-ё. Алла. Четыре, бурос. Бурос, что я его посаду? Ой, левел никак в животу не сам. А я достаточно с ним играл, никак не сам видел ваков левел. Добро, мислим, где сам видео. Не мойте меня угрить. Дай мне хил еще, ебачу ты све. Ой-ё. Ай-я. Камень на нашей стороне. Ой-ё, камень. Ой-ё. Арно, подосад не сам умру. Арно. Има бога. Где умрите више? Что сте ви? Еш да прияте стене, али нисте стене. Види, критикал ме даје, маш пизду, мате, ти идеш. Де баш нјег нађе?
Gde je baš njeg nađao? Gde si baš njeg našao? Dobro, nije strašno. Umro. Pa šta si uradio be? Daj me da kritika ako daješ nešto bar. Bar daj nešto što mi treba. Ako se derem sada, dobro. Bar me slušat. U nekoj klipu nima ni slušat. Ajo, ajo. Gdje me je baš pogodio. Dun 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 dun. Run dun. Ove tri bombe baca za redu. A šta sada da bežim? Da li od bombe? Da li od ovak čovjeka? Ili od šta? Od ništa izgleda. Treba, ne znam do koji level treba doći. Šta je ovo? Frame dropovi. Evo ga, max level. Eka mi je dalo da odberem. Aja, strong healing. Aja, mrtvo. Aja, ću riknut od prve. Da, 1, 2, 3. Jedan si je potrošio. Samo jedan je i ostao. Marš pe. Dva su ostali, bora. Hello. Pazi, tebe sam. Au, brate, šta ću sad radit? 45. 45. Aja. Gdje si mi našao bobice dat? Gdje si mi našao bobice dat? Mislim da imam rikošet, pa zato tako ga brzo ubijem. Čeora nema levela, ni mi daje ništa. Aja. Masakar, buras. Ne zna se tu koj šta radi. Ja sam bežio. Buras, zrno pa sam izbjegao ovo. Šta je to? Ring. A, za prstenje, okej. Okay. Skapirao sam. Gdje je bove napasti jedni ljudi? Koji sam 48? Ja, 49. Da, umrite više. Ubio sam ja. Dobro, pa mi je hilo. Što je ovo? Zjer ovo on točno. Dobro. Aja. Moja mrtva. Ma nema šta. Ma nema šta. A moš i ja i on da smo mrtvi. Ubi. Oh my god, ubio sam ga jebote. 50 level. Koliko snimam? 18 minuta. Čitavih. Co? Ajmo se vrat. Raz! To, vidiš što smo se našli. Aja. Aja. To, kralju moj. Jo, buraz. Koliko sam čekao ja ovo. Koliko sam ja čekao. Ja boje da sam znao da upalim on mas. Ovaj, ja pa life. Da, samo što nisam rekao life. Kaj se zove ovo? Koliko ti treba 4? Jebote, ja za 4. I sada ću te mlatnut jednu. Daj mi nešto novo, blula. Bla, bla, daj nešto novo. Šta će mi to? Šta će? Otkud znam, ja ne znam šta mi koristi to, bla. Razbori malce. Kako se zove? Pa daj šta? Jebim čut.
Ovi kao mi, hoćeš mi daći toliko, toliko, toliko. Klikni. Šupak. Doći, kako sam mi izmjerno. Aj, ja, buraza, da izigramo još ovo. Vidimo, kud ćemo stići sada da vidimo ovaj novi level. Aj, ja. Nije novi level, uj, nešto. Ajde, ja budem ti lako. Ajde, 1600. Mršu, pičku, mate. Ići ti. Ja, zaboravim. Uš. Jer bolesna ova igrica. Šta sad ja rad tu? Nemam pojim, buraz. Ja ovo je, ja... What? Ja neću dovišta. A, ja. Hvala. Pauci, dobro nisam bojim pautka. Jebove, da ste napali da me napadne, gospod da me napali. Armor. Znači, bim ti armora. Znači, bim. Zavijedati. Kako je ima čega je? Što je da? Što? Nešto vađa. Što je bilo? Ajo. Ala, šećera, bro, zrno, pa nisam umro sada. Kako je ovo zmijurdine? Šta su ovo, bre? Što je ovo, braz? Kako je ove kaktuse? Jebim ti sve kaktuse ove majke. Braz, buraderu, da dođe, buraderu. Inače, ja proći teko zborim, ali tiše, tiše. Dobro, moram sad uzeti rikošet. Što je, rikošet će mi pomoći, a sad ću se nahilati. Oh, yeah. Još imam tako malo health. Pukni dobro, jednom pukno te puknuo, ja te puknuo. A ne znam kako, aaa, umruću bre. Ako me sluša, tarna rabota, ako ni ništa, brate. Sad ne znam kako. Čekajte malo. Zabat ću ovak nešto uradit. Ne znam da li će me čuti. U razeru. Ovako. Tu kao bubiću da namestim. Samo nima ovo fačanje tu. A to ovako. To ovako, samo neko treba to da uradi. Da se zakopćam sad. Čekajte malo. A uštipao sam se. Jebim ti patim da ti jebo ja sve živo. Jer me slušate, ili? Jer me čujete, a ušti po me zavrat, jebim ti. Kako su ovo sada počuljovišta? Jebim se vi. Vidi tornado. Vidi tornado mi pustio lika. Ja sam ovdje dead end. Ja možu samo ovo uradit. Dingri. Ding. Ding. Ovo. Hehe. Skilio si mi malo. Ali zato pao. Sam si samo pao. Moram ljudi, nemam šta buraz. Umruću. Pa šta ne uzmeš to što ti treba, ne to što ti ne treba. Nema vrske. Zaljebite Andrita. Još nis mrtav. Sad ćeš bit mrtav. Hoće ti ili ne. Hoće ili neće. Da, sada. Da. Pa ja nisam za toliko sposoban. Što? Ah.
Jebim ti, sve da ti jebim. Arno, pa živ postoja. E, sad sam mrtav. Jel me jebeš ti? Jel me zajebavaš? Ovaj klip će trajati 20 minuta, 25 minuta. A, buras, kako da streamam ja? Aj, sada jebote. Kako je su sad ove dinosauruse jebote? Buras, pa ovo je lakše nego li ono što je bilo. Ako sada jebate, obavezno mi pišite da li... Da li kod vas je ovako? Ne, neko poh, prelagano. Malo sutra prelagano. Pura se rješio sam je. Da znam još svaki put da... Da snimam klipove. Da što što što? Ja nisam zajebao. Ovo je realnost. Ja sam. Nije niko drugi. Ja sam. Aj, nemoj me ubiti. Mrtav. Pa ja sad ne umrem. Pa ja sam sebi ću se ubiti. Ako ja u ovu rundu ne umrem. Ako rekao sam umrem da umrem, pa šta ti je bre. Neću umret. Shut the fuck up, hejteri. Ja neću umret nikada. Nikada kad ću umre ja... Bog sam će ne znat gdje je. Izbolej sam ti. Šta ja sad novim da radim? Buraz, šta je ovo? Pola sat, snimam. Ja nisam normalan, buraz moram. Ja ne znam, buraz, ja nisam umrio. Mene bati, memorija će nestati. Telefon. E, ovaj put ću uzet HP. Ma, nema šta. Dobro, ja se ne smijem baš toliko mrdat. Mislim, smijem, ali... Pa dobro mi je da nisam mrdan, jer to što ovi pauci sami će doći. Oh, spalio me liko. Jess. Ovi mačevi su beskorisni. Ja sreću imam na dalečinu. Da možu ih gađat. Inače imam nešto tamo slabije. Ne bi mogao. Aj povodi više kretena. To. Pa nije sam uvio šta si počeo gađat ovog drugog. Jebim ti. A dobro, tu ću umret. I da, to je to. Ok, nisam umro, znači ne završujemo to klip. Ako stignem do 20, neću. Nema šanse da stignem do 20. Vidi ja koliko malo štete mu pravim ovog. Jep, neću. Da, to je to ljudi za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu, samo da vidimo šta smo dobili, šta kako nam treba. Ok, otključili smo 20 gema i 5 hila, ne koliko, 6, nemam pojem, to nije bitno. Za armor koliko nam treba? 2, a za ovo nam je trebalo 4, da. Da, ajmo za kraj na video da otvorimo jedan chest. Gold chest, daj. Ed sam kupio i otvaramo. I dobili smo sranje.
Da, zato to njim i treba i to je glupost. Ne bi te upgradeo pa da me ubiješ. Da li može ovo? A, mora isti. Okej. Fali mi jedan. Što na ovom ništa pišalo? Dobro, to je to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem klipu. Traje 30 minuta, ali nema vrska. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi, vidimo se. Ćao!